Bože Bog, dobrodošli u manastir Lelić. Bratstvo manastira Lelić se bavi proizvodnjom rakije od 2000. godine i dugo smo tako u početcima tragali za buradima kvalitetnim i odabiru hrasta, tako da smo u jednom momentu došli do Pintera Đorđevića iz Vranja i započeli smo saradnju više od deceniju i po možda. Tako da prvu burad koju ste napravili su bila od hrasta iz ovoga kraja, iz Valjevskog kraja, od hrasta kitnjaka, a kasnije ste vi obezbeđivali i građu i proizvodnju buradi. Visok kvalitet se dobio, visok kvalitet rakije se dobio vašim buradima i lelička rakija, to jest rakija manastira Lelić, je daleko poznata po tom kvalitetu i tu jednu notu koju ima, koja je prepoznatljiva, ona je baš zahvaljujući uvek dobrom odabiru hrasta i uvek dobrom znači, pravljenju buradi. Pa manastir Lelić je jedna mala, da kažemo, domaćinska destilerija, nismo ni veliki, ni na nekom velikom tržištu, ali je Lelička rakija osvojila brojne medalje na sajmovima u Srbiji, da čak mi nismo ni znali da je ocenjivana naša rakija, znači prijatelji uvek manastira su odnosili flašu i naša rakija je dala dobre rezultate, znači ima nekoliko zlatnih i srebrnih medalja do sada. Tako da je to jedan pokazatelj, a drugi pokazatelj je da se stari kupci uvek vraćaju u manastir. Pa, kao što sam rekao da dugo već sarađujemo i uvek smo nailazili na razumevanje, pošto manastir ima i druge obaveze, nije samo, ne bavi se samo proizvodnjom rakije, to je, da kažemo, na kraju. Tako da smo uvek kod Zorana i Milana nailazili na podršku, na pomoć, uvek veliku koju su učinili i koju čine za manastir Lelić, saradnju. Evo vidite ovde ova lepa burad koja krase podrum manastira